Pratite Buđenje uz televiziju Pančevo. U okviru Buđenja najavit ćemo novu manifestaciju koja na sredinom ove nedelje očekuje u Omoljici, odnosno u sredu počinje manifestacija, pa će trajati narednih 10 dana sve u sklopu i obeležavanja slave preobraženje koju Omoljčani obeležavaju svakog 19. avgusta. A šta će se to zapravo u sredu za 18 sati dešavati u centru ovog mesta? Pričamo danas sa našim gošćama koje nam stižu iz Udruženja žena Omoljčanke. Pre svega gospođa Slavica Polić, predsjednica Udruženja. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. I Ana Vugrinec, PR Udruženja. Dobro jutro vama, dobrodošli. E sad ovdje imamo i podmladak Udruženja, ali s obzirom da najavljujemo Dane porodice, a vi vašom manifestacijom Cipovka počinjete Dane porodice, logično je nekako da dođete sa mališanima koji će naslediti sve ono što vi radite. E sam sve to dobro, Slavice, rekla? Divno, divno. Stvarno je fantastično rečeno. Tačno tako, u sredu 9. avgusta počinje naša manifestacija Cipovka u okviru porodičnih dana. Ona će početi u 18 časova. Pozvana su mnoga udruženja iz naseljenih mesta Pančeva, a takođe imamo i goste iz Ovče i drugih mesta. Šta će se dešavati na tim danima Cipovke? Pa znate šta, kao i uobičajeno, to će biti izloženi ručni radovi, znači očuvanje tradicije, biće izloženi kolači, biće izloženo sve ono što čime se Omoljčanke bave. Dobro, što znači da će biti bogato i ove nedelje u Omoljici, kako smo na vas već i navikli. I hoćete da nam objasnite Cipovka kakav je zapravo to hleb? Evo, da će Slavica ili Ana? Pa evo, može Ana da to objasni. Pa Cipovka je zapravo tradicionalni hleb Vojvodine. Nekada su žene u Vojvodini Cipovku spremali u ranu zoru, zato se to još zove hleb koji se smeje na mesec. On se pravio od vode, brašna, kvasca i soli, mesio se ranom zorom i zarezivao se onako na jednoj strani. Zato se kaže da on ima taj osmeh i da se smeje na mesec. Žene bi ga rano izjutra pekle, deo hleba bi ostavile u kući, a deo bi iznale na pijacu i prodavale. Nekada se taj hleb pravio u nekoj, da kažem, težini i do 12 kilograma, jer su porodice bile velike, tu je bilo dosta dece nahraniti i ukućena, je li tako? I negde je ta tradicija očuvana. Što se tiče našeg sela, ono ima, da kažem, tu sreću što postoji pekara i pekar koji pravi Cipovku, tako da svi, da kažem, građani sela Omoljica mogu da uživaju u tome hlebu. I on zapravo jeste specifičan, ali po tome što ima taj kao osmeh. Zato se on izdvaja od ostale vrste hleba koju mi ovdje smo navikli, koja je ovdje nekako tradicionalna. Što znači, Slavice, vi u sredu ujutru mesite hleb? Da. Da se smeje na mesec. Da se smeje na mesec. I to ne jedan, nego tri. Bravo. E, će oni biti u takmičarskoj konkurenciji ili sada da se vi domaćice, to će biti za sve druge koji budu došli? To će biti za sve druge koji budu došli. I neće biti samo hlebe, bit će tu i pletenice i kifle i druge raznorazne đakonije koje vas očekuju da vidite, pošto vas evo ovako u ime svoje, a u ime udruženja, kao pozivam da dođete, da prisustvujete našoj manifestaciji, vi i gospoda koja snimaju, pa se nadam da ćete nam udovoljiti. Svakako hoćemo, tako da ćemo mi svakako biti deo vaše manifestacije sad u sredu u 18 sati, onako i zvanično otvaranje. Ana, da li ćete vi mesiti hleb koji se smeje na mesec? Naravno, i hleb, i kolače, i slano posluženje. U principu to je neka tradicija udruženja i mi svake godine pripremimo, da kažem, slane i slatke đakonije kako bi prosto naši gosti se osjećali kao kod kuće i bili dobro ugošćeni. Ali tako je uvek kada dođemo u Omoljicu. Vi ste zaista uvek spremna da lepo dočekate. Vi imate gospođu koja pravi izuzetne torte. Do sad još nismo imali priliku da probamo takve torte, moramo i to da kažemo. Tako da verujem da će bar jedna torta biti sad na otvaranju. Hoće. I to će biti po meni najlepša torta Moskva. I po meni. Da. Tu ćemo se složiti. E sad, ono što me zanima, dakle, ovo je samo otvaranje manifestacije i vaša deveta po redu, ako se me dobro zapamtila. Da. Kako će izgledati vaše učestvovanje okvir ovih porodičnih dana? Šta ćete još raditi? Pa, učestvovat ćemo u svim
svakoga dana. Znači, naše udruženje će biti otvoreno za mnogobrojnu publiku, mnogobrojne ljude koji dolaze, koji posećaju porodične dane, jer mi smo, znači, jedan deo porodičnih dana. Zahvalila bi se mesnoj zajednici, Domu kulture, JKP-u, takođe i gradskoj upravi, koju stvarno imamo veliku podršku sa njihove strane. Što se tiče porodičnih dana, mi svake godine otvaramo porodične dane s tim što učestvujemo i u radu. Znači, kod nas dolaze i ljudi koji dolaze na porodične dane, znači dolaze razni umetnici i mnogobroj, znači klovnići, razne devojke. Svi oni koji učestvuju u tom programu, koje je posvećen pre svega mališanima. Oni dolaze, da, oni dolaze u naše prostorije, pogledaju, vide šta ima, oduševe se, što je normalno, nešto i kupe i eto tako. I to sve lepo prođe dobro. Ana, nismo samo predstavili ove naše mališane koji su danas sa nama u studiju, koji su onako da budu i ukras i vašeg udruženja, ali eto da i oni zajedno sa vama budu pozivnice za sve one koji će doći i 9. a i svih narednih 10 dana koliko će trajati porodični dani. Dakle, ko je Ana sa nama danas? Sa nama su ovoga jutra Asija, Veljko i Lav. I oni će takođe biti deo porodičnih dana i cipovke. Tako, i oni posebno uživaju u predstavama koje su organizovane tokom porodičnih dana. Eto, ona mi je baš jutro spitala kada će to Krtsko račiće, kada će to Uspavana lepotica. Tako da deca se u principu raduju i taj neki centar omoljice zaista bude pun i živahan kada oni, kada su dečije predstave i prosto sva deca iz sela dođe tu da uživaju i druže se sa drugarima. A da kažemo da ceo program porodičnih dana izbacila je mesna zajednica Omoljica, tako da može da se pronađe i na njihovim Facebook strani, odnosno njihovim društvenim mrežama, na stranici Facebook i inače u Omoljici te koje je zainteresan da vidi kada je Krt Skorošćić, kada se dešava ovo ili ono, može to sve lepo tačno, da pronaći. Tako, ima program, plan i program, odnosno ja mislim da su već izbacili program koji, koji treba da dešavanja, tako da mislim da će ljudi biti iz Omoljice obavešteni, a i ostali široke auditorije. I svi su pozvani da dođu u Omoljicu, da uživaju svemu onome što ste. I to je onako poprilična manifestacija, s obzirom da ona, nekako je bio Žisel, pa ste u okviru Žisela svi bili angažovani, pa sad se završi Žisela, sad nam ide prvo Cipovka, pa onda porodični dani 20. augusta se to sve tako završava, s tim da imate i slavu u svemu tome. Da, tačno tako. Tako da treba pripremiti sve to za sve te dane koliko traju porodični dan. E, Ana, vi nam donosite još jednu informaciju iz vašeg udruženja. Mi smo o tome već pričali proletos, čini mi se, kada smo mi bili vaši gosti. Pa o čemu se radi? Pa eto, o čemu se radi, iskoristit ćemo priliku da se na neki način i pohvalimo. Naime, negde početkom godine, to je tačnije bio februar mesec, mi smo aplicirali na konkurs Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, na javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Tema tog konkursa bila je očuvanje tradicionalnog narodnog stvaralaštva Srba u AP Vojvodini. Mi smo na taj konkurs aplicirali našim konkursom udruženja koje smo nazvali prezervacija tradicionalnog narodnog stvaralaštva Srba u AP Vojvodini kroz digitalne medije. Odgovor nam je stigao krajem juna meseca, on je bio pozitivan, tako da je naše udruženje dobilo sredstva i tim sredstvima mi ćemo omogućiti da naše udruženje dobije sajt putem kojeg će naše žene predstaviti svoj rad i, da kažem, van regiona i van granica ove zemlje. Kao što i sami znate, mediji danas digitalni su jedno moćno oružje putem kojeg ljudi iz svake tačke planete mogu da prosto se upoznaju sa svim što im padne na pamet, jel tako? Negde smo zamislili da na tom sajtu budu predstavljeni radovi naših žena, da bude predstavljeno kompletno kulturno nasleđe Srba u Vojvodini i mi ćemo se potruditi da da tu ideju sprovedemo maksimalno korektno i maksimalno u skladu sa tim planovima koji smo imali. Takođe, naše udruženje je apliciralo na još jedan konkurs. Reč je o Ministarstvu poljoprivrede i tog sektora za ruralni razvoj. Tu smo aplicirali za taj neki repromaterijal koji je od suštinskog značaja za naše udruženje, jer prosto ženama je potreban materijal za rad. Pred nama je još jedan konkurs. Reč je o sredstvima koje se dodeljuju udruženjima za rodnu ravnopravnost. Takođe je reč o AP Vojvodini, tako da eto, čekamo i taj konkurs i
aplicirat ćemo i na njega određen projekt. Znači, vama ste aktivni u tom smislu. I ono što je bitno, dakle, uskoro i pričat ćemo svakako o tome, očekujemo dakle i taj sajt Udruženja žena Molčanke, pa da svi mogu i da vide čime se bavite. Jer vi zaista ste raznovrsne, možemo da kažemo, za vaše udruženje, od ručnih radova, preko kuvanja različitih džemova i ostalog, do narodnih nošnji, do onoga što se u kući, pa lutaka raznih. Stvarno, eto, sad samo ja kad nabrem, pa stvarno toliko toga može da se vidi kod vas u udruženju. I sve oni koji žele da dođu, da kažemo, se vi nalazite u samom centru Omoljice, tu gde je i Dom kulture, lako će da vas nađu, te mogu da dođu i da vide šta ste to sve pripremili. Koliko nam Veljko ima godina? 6 godina. Znači, još nećeš da kreneš u školu, sledeće godine? U jesen. Sada u jesen ili sledeće godine? Sledeće godine. E, dobro, imaš ti još vremena. U svakom slučaju, dolazimo na Cipovku. Nadamo se, bit će nam drago. Pratimo sva dešavanja u okviru porodičnih dana. Veliki koncert Ane Bekute je zakazan za 18. august. Zatim obeležavate svoju slavu, ali eto, dovoljno razloga da svi dođu u Omoljicu, da se druže sa vama, da vide šta ste vi pripremile, ali i vaše sugrađanke. I da eto, i ovi dani budu onakvi kakvi treba da budu u duhu tih pravih vrednosti porodice i svega onoga što ste pripremili. Hvala vam što ste izdvojili vreme i došli danas u Buđenje. Hvala vama što ste nas pozvali i nadamo se da ćemo biti česti gosti. Naravno, uvek. Već imate poziv, pričat ćemo o ovome kad bude krenula da se realizuje cijela ta priča oko sajta. Eto, bit će prilike. Naravno, razgovarat ćemo. A vidimo se za sad, u sredu mi ćemo biti vaši gosti. Hvala.